Lepo mi je, ne mogu kažem da mi nije lepo. Ali ja dolazim u restoran zbog hrane. Hello and welcome in new video. Today we are in the Belgrade. U stvari da, prošla emisija je bila na engleskom, izvinjavam se. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo u Beogradu, ispred restorana Stara Srbija. Pozdrav. Primetili smo kafanu koja se nalazi u blizinu Kalinić pijace. Išli smo nešto poslovno. Deluje mi zanimljiva bašta, deluje mi zanimljiv naziv, deluje mi kao stara kafana jer se tako i zove. Idemo da vidimo šta se dešava, nadamo se da nismo pogrešili. Ako smo pogrešili, jebi ga, nismo gledali Google, nismo gledali ništa, prosto smo samo uključili kameru, ozvučili se i krenuli. Ajmo ženo. Stara Srbija, nova Srbija. Čemo baštu ili ćemo unutra? Vrata su stara. Lepo. Ima ljudi. Dobar dan. Poštovanje. Ručak za dvoje, možemo negde? Možemo ovdje. Onaj tamo, onaj tamo. Onaj ćemo tamo. Tamo da ne snimamo nikoga. Kod zvučnika nema veze, bit ćemo glasniji. Ču moći da se uvučemo, da? Neću. Uop, možda smo mi mogli napolje, baš ta, a put, nema veze, ovdje ćemo, imamo cveće na stolu, uzeli smo zadnji sto svakako da snimamo kao ovamo, restoran je malo više od pola popunjen i fino izgleda, čisto, ne deluje mi nešto pretjerano staro, ali stari je stil, svakako, ovo mi ne treba, dobar dan i poštovanje. Što se tiče pića, ako može jedan zeleni čaj, na primjer. Ženo, ćeš crni? Da, i velika mineralna voda, ako nije problem, hladna, hvala vam puno. Meni, stilizovan, velik, A4 format. Što se tiče listova papira, oštampani su klasika i ubačeni unutra, vjerojatno se često menja, ili cena, ili ponuda, svakako ne znamo. Ponuda dana, imamo pasulj sa rebrima, prevranac, domaća pita, pašteta, svinska rebra, brizle, pohovana teleća glava, sarma, škimbići, gulaš, pohovan juneći jezik u sosu od paradajza, teleća džigerica i to je to. Zamisli, možda dalje da ne gledamo, znači u suštini imaju svega i svačega. Pretpostavljam da su ovdje tradicionalna jela. A tako se nekako potrefilo, ženo, mi se vide fleke, a? Vidi se, jebik. Sad, ako vam kažem da su fleke od parfema, mislim da mi niko neće povjerovati. Tako da ćemo da držimo da su fleke od prasetina. Ako vam je tako lakše. Op. Ajde malo, samo 100 da pomerim. E, tako. Hoćemo dalje da gledamo. Ja sam ovdje vidio neku domaću pitu sir meso. To je kao burek, samo što nije burek, nego je pita. Hladna predjela, slanina, pršut, sir, kajmak. Dobro, to nećemo. Topla predjela, pečurke, grilovani kozi, sir, pohovana paprika, sirom glina, supe, čorbe, ribe. Ženo, pastrmka i lignje. Nećeš, dobro. Jela po poručbini, pohovana piletina, pileći file, svinjski medaljoni, bečka, karađođeva, klasika. Iskreno, ja bi se držao prvog menija. Ne znam za tebe, ženo, ali ono, zašto bi išli na klasiku, ako sam već došao u kafanu koji ima ovu ponudu, mislim da možemo to i da iskoristimo. Juneći jezik, ženo? Pa to ti voliš. Ti uzmem pohovnu teleću glavu. Ne. Zašto? To ćemo da uzmemo. Pohovan teleća glava. Ja ću tu uzmem, šta? Neće cela glava, majka mu stara porcija, to se raskosti, namesti se, to bude bukvalno, to je specijalitet. Dobro, ne znam koliko nam smeta muzika, a? Baš smeta, nema veze. Čureća pašteta, pasulj, škimbići, sarma, gulaš. Hoćeš pohovan i juneći jezik? Ha? Nećeš? Hoću ili gulaš ili sarmu. Hoćeš sarmu? Da. Svakako ima i jela sa roštilja. Ovo
gledaj šta imaju. Pa ima svašta, ima pljeskavice, ima ćevapi, svinjski vrat na žaru. Pohvani kačkavar. Pohvani kačkavar, to je kalorično, žena. Imaš punjenu pohvanu papriku, ako hoćeš. Čnju. A prošli restoran si tražila pohvanu punjenu papriku. Tražila si i nije bilo. Ajde. Pa pitam te šta. Dobro, ajde. Šta hoćeš onda? Ajde pohvanu papriku. I? Pa ti šta? Pa ja ću da svašta. Pa šta? A ja supu pileću. Nećeš supu. Hoću supu pileću. Dobro. Pileća supa i pohvalne punjene paprike. Dogovorili smo se. Ma čapnu tebe još. Ne, da čapneš? Ma nemoj. Ma nemoj. Dobro. Iskromenica jede vrat ako je sveži. Uzem vrat i da provam teleću pohvalnu glavu. Otko znam. Svašta ima. Leskovački uštipci. Ražnjići. Čačanski ćevapi. Koktel ćevapi. Mešano meso. Dobro, čekamo konobara svakako. Ima svega i svačega na meniju. Zanimljivo je, bogato je. Domaćih jela ima, tako da velika pohvala. Vidjet ćemo šta se dešava s ukusom, kvalitetom, cene, koliko vidim, ništa preterano. I s obzirom da smo na prometnom mestu i da smo u blizini centra Beograda, vidjet ćemo. Mislim da je ovo klasična jedna kafana, stara kafana, pitat ćemo od kada je, gde ljudi dolaze da uživaju u ručku večeri kako god i da ne plati nešto preterano, a da je domaće, ako mogu tako da nazovem. Nije neki modern stil. Normalan. Najbitnije da je čisto. Čisto. Ok, ima malo mrva na stolu, ali ništa strašno. To se prašta, meni to ne smeta, tako da ono lagano. Hvala. Je li mogla vam naručiti hranu? Supa? Pileće, ali tako? Pileće. Je li ima? Jedna porcija, ako je možemo podeliti na dva dela, bilo bi dobro, ako ne, nema veze. Uzeli bi pohovanu punjenu papriku. Reci mi, je li ima pohovana teleća glava? Uzet ćemo i to. I reci mi, što se tiče vrata, je li svež vrat na žaru ili dimljeni? Svež. Može. Svež vrat na žaru i neka lepa salata, tipa paradajz sa sirom, ako je lep paradajz, ako je nije. On... Trenutno baš u ovom periodu ima. Da. Onda može kupus salata. Svež ili kisela? Svež. To je to. Sve smo se dogovorili. Veoma ljubazan konobar i osoblje. Svi su u plavim košuljama, plavim pantalonama. Cipele nemaju, nego imaju patike. Ali fino i lepo obučeni, tako da palac gore. Što se tiče same kafane, na prvi pogled, ono što bi ja prokomentarisao jeste da je ambijent ugodan. S obzirom da je na kraju osjedan od fasadne cigli i da stoji zastava Srbije na kraju, osjećao se kao da sam u nekoj opštini ili tako nešto, ne znam zbog čega. Vidite i sam plafon, možda je ovo čak i bila neka opštinska ustanova. Pogledaj gore, snimi gore. Bukvalno tako, tako je u opštinama, ali nema veze. Pitaćemo od kada radi kafana, svakako ambijent je prijatan, dosta ljudi. Ajde da kažemo, više od pola kafane je popunjeno. Kafana ima 2, 4, 6, 8, 10, 13 stolova, tako da, i terasu. Bravo, ženo. Ovdje imamo meni, da kažeš, dana. I tamo imamo na zidu specijalitete. Teleće džigerica, biftek, teletina i juneći obrazi. Juneći obrazi, ko to je sad smo naručili? Svakako smo naručili malo specijaliteta, meni sjede vrat i eto. Nadam se da sam malo približio samu ponudu i sam utisak restorana. U to ime, uzdravlje, vrući čaj. Uzdravlje. Pauza, ženo. Hvala, blagodarim. To je podeljena jedna porcija, ali tako? Hvala puno, veoma ste ljubazni. Znači, eto, obično ide cela, mi smo dobili po pola.
Tako da probamo i čorbicu, eto čisto da vam pokažemo. Lepa, bistra, pileća čorba sa rezancima i šargarepom. Domaće! Nije prevruće, može odmah da se jede. Jevate, mislim domaću čorbu, nisam pojedne, pamtim. Žena slabo kuva, znate kako to ide. Nemamo vremena da kuvamo. Ne kaže ja da ona neće, nego prosto nemamo vremena. Borš, koliko je bio u frižideru? Borš? Ali pričam za domaću. Ne zajebalo. Za sad, početak deluje obećavajuće. Ako je ovaka supa, pretpostavljamo da će biti i ostalo dobro. Mislim da ne bi bilo ovoliko ljudi da je nešto loše i da je skupo. Ali nismo tu da procenimo. I opet lepota našeg ovog posla, ako možemo nazovemo poslom, jeste da kad smo gladni, možemo bukvalno da dođemo u bilo koji restoran i da jedemo i to da vam snimimo. Često smo u putu, često da kažeš idemo vamo, idemo tamo i prosto se zadesimo svuda. Samim tim, evo nas i ovde. Čorba, palac gore, ambijent, palac gore. Samim tim, vi ostanite uz video. Nastavljamo veoma brzo, malo pauze još i čekamo meze i glavno jelo. Slobodno, ženo, navrni na čorbu. Ne bi berliš. Šta snimaš čorbu, ko čorbu svi preskaču? Kad sorbaš čaj. A? Kad sorbaš čaj. Šta radim, sorbam? Popi, Šta? Sorbanje čaj. Pa kako se drugačije pije čaj, tako se pije čaj i kafa? Ne. Da. Ako piješ čaj tiho i ako piješ kafu tiho, znači da si besan čovjek. Ej, besan čovjek. A dakle ti ne. Nisi besan? To je tehnika, razumeš? Nije uopšte fora da li ti srčeš ili ne srčeš. Zato što ti uvlačiš u isto vrijeme vazduh i piješ čaj i samim tim hladiš, razumeš? Da, vidi. Neka nuka. Ne, isto zato se i srče čorba i ostalo. Znači to je prosto ako neko ne zna, on se opeče. Blagodarim. Roja, boga mi izgleda jako lepo. I mogu vam reći da je brzo došlo, je. Svaka čast. Trudimo se da je to. Svaka čast. Hvala vam puno. Jel vi pečete ili... Da, bro. Svaka čast. Brojica je hladna, ali hleb je vruć. Odnosno, lepinja kako god hoćete. E, ovo je palac gore. Vidio? Vidio? Svaka čast. Ne znam šta da umočim u supu, a? Nemam majoneza spretno. Slab sam s ugljenih hidratima, ajde ostavit ćemo tu. Ovo je pohvalna glava, pretpostavljam, ovo je paprika. Ja bih da probam pohvalnu glavu. Opa! Ajde idemo presek. Meso. Znači, u suštini, trebalo bi da znate da se pohvalna glava pravi tako što se cela uzme glava, raskosti i onda spoji i ispohuje. Deluje fino, deluje da je puno mesa, nije ništa kršteno s nečim što ne bi trebalo. Opa. Ovo je inače jako masno. Ja sam jeo teleću glavu što se tiče snimaka u Nišu, ako se ne varam, i jeo sam u Pančevu. Tako da je treći put, ali prvi put je pohvalno. Na krupno je sečeno, znači nije mleveno, ne može niko da vas prevari. Tatarim je na granici da bude premastan i da osvežava. Tako da odlično. Ajmo čisto malo da ispoštujemo lepinju. Ali čisto malo. Za pljeskavicu papete, top. Vidio. Lepo, masno. Odlično po heraj, kao što vidite. Šta je ovo? To je ženo uštipak. Njega možda možeš tatar.
Prva delo je super. Prava priča. Vidi, znači, nema laži, nema zebancije. Meso i masnoća. Za probušeno. Lepo je. Veruj mi da je lepo. Samo zalogaj od mene, vidi. Znači, samo ćoškić. Molim te, pokaži publici. Hoću malo tatara, stani, lepše. Ajde, tvoj nena tebi da napravi. Opa! Za moju ženu sve najbolje. Tebi to uzdravio. Šta kažeš? Simpatično, a? Masno je. Da je masno, masno je, još se ispohuje. Ali prosto, meni se sviđa. Vidio. Znači, realna priča jeste da... Kao ide kapa, kapa. Kapa? Cure, cure. Neko curi. Ne bih ga uporedio ni sa čim. Ali... Ko voli, nek izvoli. Meni se sviđa. Pazi samo kao curio, baš curio. Pa da se cvekam ko čovjeka, ne od parfema. Ali jako, masno. Kohera je odličan. Punjenu papriku ću da vam rasečem, ali u ženinom tanjiru. Papriku ćemo da rasečemo, ali nećemo ju konzumirati, to će žena. Pa uzme pola. Neka, ženo, šta. Sira ima, paprika fino izgleda, pohera je, kao što sam rekao, odličan. Ono što se očekuje od punjene paprike. Ovo je tvoj pribor, izvinjam se. Ma uzmem to. Neću, pa, ajde. Pa malo probaj. A neka. Pa ja sam probala tvoj. A posle me ljudi prozivaju, uzima ženino, šta će žena da jede, kakav si alav. Sira odličan, vidimo. Znači, pravi domaći, punomasni. Bukvalno je prepuno sira. Ja bi nazvao i ovdje predjelo. Tako da, što se tiče predjela, to priča. Čekam još vrat na žaru. I mislim da nismo više ništa naručili, tako? Ja mislim da nismo. Pa salata, da. Ali, mogu vam reći, ovdje kuhinja zna šta radi. I zna šta ljudi vole. Obišao sam dosta restorana i kafana po Beogradu. Za ovakvim mestima mislim da narod žudi. I da sa voljom dolazi. Mladi ljudi retko ovdje se vraćaju, koliko vidim, a i pretpostavljam. Kad kažem mladi, mislim od neki 16, 17, neki 22, 3. Ovo je bukvalno za ljude koji znaju da cene dobru hranu po vjerojatno dobrim cenama, ali nećemo pričati o cenama dok ne dođe račun. Ali prosto ja osjetim kad mi se sviđa kafana. Mi sam ambijent sa spoljne strane, kad se vidi i kad se vidi sam natpis, sve vam govori da je ovo kafana nacionalnog tipa. I to je to. Jednostavno i lepo. Jednostavno i lepo. I dobra hrana, što je najbitnije. Znači, šta će mi interijer ako je loša hrana? Meni bukvalno nije bitno od sveće. Nije mi bitno lepe zavese. Lepo mi je, ne mogu kažem da mi nije lepo. Ali ja dolazim u restoran zbog hrane. Pa ono sve u zajedničke treba, bit će lepo. Ne kažem Irina, nego džabe ti je sve ako nemaš dobru hranu. Pa dobro, dobra hrana, da nećeš ti brlom u sve to da jedeš. Ajde. Ili bi pre ušla u... Znači, pričamo o hrani. Tako, pitam i vas, pitam moju ženu. Da li bi pre ušli u vrhunsko opremljeni restoran sa katastrofalnom hranom ili u neku rupčagu sa dobrom hranom? A gladni ste. Ja bi ušao u rupčagu.
Iskreno. Ako znam kakva je hrana, šta? A ako ne znam, verovatno bi izabrao fancy restoran, razočarao bi se, ali bi posle toga izabrao i oduševio se. Bio bi stalni gost u ovoj ručagi. Mislim, nije ovo ručaga, ja ne sad nešto neko pogrešno, nego prosto pravim paralelu. Kada sam gladan i kada odlazim u restoran, najbitnija mi je hrana. Posle toga mi je bitna cena, posle toga mi je bitna i usluga. U stvari ne, uslugu bi stavio pre cene. Znači, kvalitet hrane, kvalitet usluge, cena, ambijent. E, možda ako se poslaže. Sve smo se dogovorili, ostanite uz video, žena završava supu i papriku, a ja ću da gledam. E, sad sam na mestu, šta? Snima si? Šta? Ajde, molim te, objasni. Šta? A tako ti pričaš sa mnom? Šta te? Pa da glumim tebe? Ne sada, nego reci ljudima da li hoće da gledaju jasne priče, najkom stara. Ma neću da ne gledate kako jete da ga glumim. Kako je to sve u kombinu? A? Dobili smo vrat, svež, tri komada. Da kažem, nije nešto veliko pače, ali svako ima tri komada i mislim da je porcija zadovoljavajuća. Kupu salata i malo sam načeo proju dok sam čekao, mogu vam reći da je odlična. Ono što sam primetio, a to jeste da u sve više i više restorana kada tražim vrat sa žara, ne dobijem sveži, nego dobijem dimljeni. U ovom restoranu to nije slučaj, tako da smo dobili svež vrat sa žara. Vidi se i tragovi roštilja, tako da svaka čast. Deluje sveže, deluje da je ispečeno lepo. Znači, nije presušen, to je najbitnije. Lepo miriši. Mislim da je sveže i meso, ni zamrzivača. Lepo. Se zavis ko šta voli. Ovaj restoran ima mnogo veliku ponudu. Ja sam veliki ljubitelj svežeg vrata sa roštilja. Neko voli, neko ne voli, ali ja ne propuštam priliku da ga uzmem. Da. Prosto imam masnoće, imam mesa, ima svega i uvijek treba najljepše parčiće davati svoje supruzi. Šta je najveća fora? Nismo izabrali šta smo izabrali. Došli smo da jedemo jer smo gladni. Nismo te ništa preterujemo. Bukvalno sve što smo poručili ćemo da pojedemo. Za jednu osobu. Ko je? Ovo što smo naručili. Za jednu? Ma tako da. Jedna paprika je predjela to glava. A glava? Za jednog i po čovjeka. Ajmo reći za dva normalna čovjeka. Ćeš naručiti mi još? Brzo bude gotovo. Ćeš nešto drugo? Provam pitu. Pocepali smo, lepo i ukusno je. Pomfrit. Jako lepo. Sve što im ispred teze, odlično izašlo. Lepa, sveža salata. Zajedno.
Oni spavaju do 9. Brzinski ručak. Ženo, ti se pitaš, hoćemo još ili... Hm? Ne, ne, samo to pa jedno. Hajde da se nam vrata. Ja. Si gladan? Meni ne treba. Nismo ništa puno naručili, podelili smo... A ja kažem, za dve normalne osobe smo poručili. Ne mogu reći da smo nešto preterali. Lepo proje. Sveža, jutro spremljena, ima sira. Sve utisak u kafani, jako pozitivan. Možda smo trebali još nešto naručimo. Prosto tako se namestilo. Ali sve što je došlo, bilo lepo i ukusno i sveže. I brzo. I brzo, tako je. Mogu vam reći da je jedna od bržih usluga koje smo doživjeli. Se slažeš? Sigurno. Tako da eto, mislim da možemo da zatražimo račun. Idemo na tu stranu šta se dešava. Mislim da smo vam sve prikazali i sve rekli. Prijatna i lepa atmosfera u kafani za ručkom. Na zdravlje. Jedino što mi možda žena ostala gladna. Nije. Sigurno. Onda samo odrugljivaš ne vidi. Evo ga, video je, da? Jel bi mogu račun da zatražim? Keš. Hvala ti puno. Ne znam da pričam ili da ne pričam, ili kad dođeš račun, a? Evo ga račun. Goste, brzi jebote, ne može čovjek da se spremi, svaka vam čast. Da, sam najbliži. Da. E, opa, istina. A mogu ti reći da jedno od bržih usluga... E, nemoj se latu, Eto minusa. Piču sad na kraju, sad se propastio, šalim se. 3940 dinara. Evo ga ovako redoj. Hvala ti puno. Što se tiče računa, znači ajde da kažemo 4000 dinara. Prvenstveno, šta bi da istaknem, to jeste kvalitet i svježina hrane. Druga stavka jeste gospodin konobar. Treća stavka je sigurno cena. I četvrta stavka jeste ambijent. Sve kad se uklopi, ovo je jedna jako lepa i zanimljiva priča. Opuštena pre svega. Znači, nemate osjećaj da vam je neprijatno da jedete. Ajde tako da se izrazim. Pošto dosta ljudi ima upravo taj problem da izađe iz kuće i da jede u javnosti. Ne znam zbog čega, ali dosta ljudi upravo to piše na Instagramu. Samim tim, eto, ja to i govorim. Mislim da je to svakako nešto što je od osobe do osobe. Ja sam slobodan i opušten i ne smeta mi da kažeš društvo i ne smeta mi da jedem među drugim ljudima, ali od nekom očigledno to smeta. I mislim da treba da počne dolaziti na ovakva mesta ako se baš plašite upravo ljudi i drugih pogleda i očiju. Ne znam što sam možda to pričao, ali nema veze. Što se tiče samog računa, 3940 dinara, najskuplja stavka na samom računu jeste vrat od 1000 dinara, 3 parčeta se dobije. Pohvalna paprika sa sirom je 510 dinara, pohvalna teleća glava 650 dinara, pileća supa porcija 320 dinara, velika kisela 410, skupa velika kisela zato što je Romerkuel. Espresso 230, čaj zeleni 280, hleb i salata 180 i 270 dinara. Uf, šta reći, kakvu poruku poslati, nemam pojma. Restoran Stara Srbija, cene odlične, ručak za dve osobe je izašao 3940 dinara,
jeli smo svašta nešto, da li smo se najeli skroz, nismo, ali dovoljno. Naši apetiti su možda malo veći, ali ako pogledamo da smo imali i pohovanu teleću glavu, i pohovanu papriku, i svinjski vrat, i salatu, mislim da je to jedan klasičan obrok za dve osobe. Imamo hleba, naravno, i proje, i uštipaka, i svašta nešto, i od mene, onako, jedna dobra, da kažeš, osmica, što se tiče svega. Cena opravdava apsolutno kvalitet i sutra bi se vratio u kafanu ili ti restoran ako sam gladan i ako sam pored nje, zato što sve što tražim od kafane i restorana sam dobio. Da je nešto sad wow nahajpovano ili wow kvalitetno ili za nešto što bi prešao ne znam koliko kilometara da bi došao, vjerovatno ne, nego ovo je jedna obična, da kažeš, kafana za pojesti, popiti i podružiti se. Toliko. Nadam se da smo se razumeli. Ako sam malo zakomplikovao, nemojte mi zameriti. Mozak mi je trenutno na sastanku. Tako da, eto. Budite mi dobri, budite mi pozdravljeni. Sve vas volimo. Uskoro dolazimo do 400.000 pratilaca. Organizujemo vam neverovatno iznenađenje. Nadamo se da ćemo uspjeti da ga izvedemo. A ako ne, opet nikom ništa. Pozdravljamo vas. Zamezi malo, snimit ćemo kolima, ajde. Sad jebi ga, ko je otišao na završetku videa i izašao iz videa, ja mu se izvinjavam, ali prosto, eto, nastavak videa. Jer, jeli jesmo, ali ja ne mogu da propustim ove kiflice. Ko je gledao serijal Preživljavanje u Beogradu i mene i mog sina Bibija, vrlo dobro zna da kad smo bili na Kalenić pijaci, da smo uzeli ove kiflice i da smo bili oduševljeni. Da smo uzeli po jednu ili dve. Samim tim, ja se sjećam sira. Moja žena voli višnju, uzeli smo i sa višnjom i uzeli smo kombinacija vanila i višnja. Samim tim, kiflice, brate. Gledaj ovo, vruće i mekane kao duša. Gledaj šta je sira. Jesmo ručali i jesmo sve. Može, bato, sad snimamo, ajde, hoćeš? Pa... Sačekaj onda, šta ti kaže, možeš i odmah ako hoćeš. Ma opušteno. Ne smemo. Ali prosto morao sam zbog žene. Ženo, vidio? Zbog žene? Da. Svaka čast na mekoći kiflice, svaka čast na punjenju. Znači, kida, ženo, izvoli. Ne mogu, ruki su uzmano. Ajde, ja ću ti dam usta. Čekaj, daj. Izvoli. Ruče. Tako. Sir, savršen. Hajde imamo slatku varijantu. Punjenje, ok. Testo je drugačije nego kod sira. Ili mi se čini. Možda zapečeno. Drugačije. Zbog čega? Ne znam. Zbog višnje, zato što kada ona cure, mora da ne izađe. Ne znam, stvarno. Svišnju mi se ne sviđa. Ne sviđa? Ne. Ja nekako nisam ni fan slatkog. Delo je jako lepo, ima ovog šećera u prahu od gore, ali... Meni je sir favorit. Gori. Sad sečem slatko sa slanim, ali prosto ne mogu. Znači, ovo je... Ludilo. 10-12 kiflice, zašto 500 dinara? Ako se ne varam. Sir. Prosto idealno. Kombinacija vanila i višnja, mislim da je bukvalno ista kiflica. Da. Ne. Nije? Ja mislim to je kao sir. Ja mislim da je samo dodata vanila od gore. Odmah još vanilin šećer. Ajde pravamo, da rizikujemo. Ženo, svaka čast. Znači, drugačije su kiflice, one, ove su iste. Ovo testo mi je mnogo bolje. Probaj, ženo. Ali sir mi je pobednik. Ne znam kako se zove. Snimila sam. Nesam.
Brate, znam da se na dijeti. Znam da ne smem testo. Znam da ne smem ugljeni hidrat. Pre 10 minuta sam bio na ručku. Ma ko može da odvoli vrućan testo? Prosto ne znam. Pogotovo kao kvalitetno. Hoćeš još slan, neću. Ja ću. Kalinić pijaca, jedan od najboljih pijaca koji sam bio. Najkvalitetniji. I dosta skupi. A? Što bih ja rekao, kvalitet opravdava cenu. Sad stvarno završavamo misiju. Sedamo u kolo, idemo dalje. Ako ne nađemo nešto još. Pravimo dnevni vlog. Mislim, nije vlog, šalim se. Nego prosto nisam mogao prođen prvi dovi kiflica, jer teo sam da Irina proba. Sve vas volimo. Ajmo. Bye. Da? Šta? Bye? Bye bye. Uzimaj ti, ja neću više ništa. Petovarisam se.